Ćao, evo me, nastavljamo sa sastavljanjem ove naše aprilije. Danas ćemo montirati nožice, točak, klip, cilindar i tako sve redom koliko stignemo. Napolju pada sneg, hladno je, ali izdržat ćemo. Krećemo sa postavljanjem nožica, točka, da ja mogu lijepo to da stavim onako da mi stoji. Više volim tako nego onako na stolu, pa se prevrće nikako to da namestim da stoji kako treba. Na nožicama je najbolje. Krećemo. Dobra strana ovih nožica na aprilije, što se kompletno skide, ne moram izbijati pa oprugu montirati, nego bukvalno sa tri šarafa se namontira. Pogledajte. Jedan ovako direktno ovdje. I dva sa strane i to je to. Tako. I pogledajte, fino, kulturno, za čas posla. Opa, nisam dobro, jesam. Za čas posla nožice montirane. Sad samo stegnemo i montiramo točak. Ovako je mnogo lakše, pristupačnije, fino stoji. Sad ću montirati klip, stavit ćemo dihtung, cilindar, glavu, steći, 10 kN, onako od oka. I idemo. Ajmo sve po starom. Znači, stavimo igličasti ležaj, pa ću malo prsnuti ulja unutra. Ne treba mnogo, pa ćemo staviti klip, znači kako ono, pazeći da strelica ide prema dole, ili ako se ne vidi strelica, znači ove štifne za karike gdje dođu idu prema gore, tako da montiramo tako klip. Ovako je mnogo lakše nego kad stoji na stolu, pa ne vidite ovako sa strane. Pogledajte, ja još sam na očarima, fino vidim kad mi je bolcna tačno naspram igličastog ležaja i onda samo ugurate bolcnu unutra. Sad ćemo staviti osigurač. Uvijek je problem da osigurač ne iskoči. Znači, ovako ga stavljam da mi ne ispadne iz klješta. Ali evo, opet će iskočiti. Znači, stisnete dobro i samo ga umetnete unutra. Nekad je lakše reći nego napraviti, ali evo ga, leži. Malo ga zakrenete. To valjda već svi znaju, ali ajde, moram spomenuti. Da ga malo zakrenete, sad ćemo ovako šrafcigerom. Evo ovako šrafcigerom. Malo ga zakrenete da znate da tačno stoji u žljebu, jer on ako ne stoji, iskočit će napolje. Ja ću ipak malo namazati diht mase, tu gdje dođe dihtung. Ja volim da budem siguran da će to dobro dihtovati. Ali kad je novi dihtung, mislim da to nema potrebe. Ali ništa me ne košta, zato što to kad stisne cilindar, kako treba, kad stisne taj dihtung, svu ovu diht masu će on izgurati napolje. Ok, problem je što malo izgura ovam unutra, ali sve će to sagoreti u cilindru, ako uđe u cilindar, jel? Tako da, tanko, ne mnogo, ali ajde da kažemo da ima diht mase, da bi to bilo sigurno. E, još samo tu gdje je vodena pumpa, tu mi je isto jako bitno. Gdje ulazi voda, da ne bi slučajno kapljalo. E, sad ćemo staviti dihtung. Evo ga, nov. Mada mi se čini da je onaj
stari, mnogo kvalitetniji, samo šteta što mi je pukao. Možda bi njega stavio, ali šta je tu je. E, tako. Ajde da kažemo, zalepimo malo. Tako, evo mogu sad tu malo ovo što je izašlo obrisati. Da ne bude u ovoj komori gdje je radilica. I sada možemo da stavimo cilindar, ali i cilindar ću namazati diht masom. Mogu i naravno ovaj dihtung, ali ovdje mi je zgodnije. Znači tanko, tanko. I stavljamo sada cilindar. Naravno, pre toga nauljimo, da me ne bi kritikovali, a ja to uvijek nauljim, samo što nekad se to ne vidi na snimku. Evo ga. Može dvotaktolo, može uljem, bilo kakvim, sve će to sagoreti. Moje ovo neko malo gušće, verovatno je gušće zato što je hladno napolju. Sve jedno, da li namažate klip ili cilindar, uglavnom, to je isto. I sada pažljivo krećemo ovako sa postavljanjem cilindra. Stišćemo karike da sastave i evo, jedna je ušla. Staćemo i drugu, samo lepo ravno. Inače, možda se desi da karika pukne ako na silu gurate. Evo, jednostavno uđe. Evo, možemo još malo namazati da bude fino masno. E, to je to. Sad stavljamo glavu. Pre toga stavljamo gumice. Vidjet ćete. To je razlika između ovih vazdušno hlađenih gdje dolazi aluminijumski dihtung, ovdje dođu gumice. Postoje dve gumice. Pogledajte. Jedna je ova koja drži kompresiju. Dođe ovdje u ovaj mali žljep. Ne možete okrenuti, ne možete ništa, znači tu. A druga dođe okolo koja drži da voda ne izađe izvan cilindra. Pogledajte, jako jednostavno, ova dođe tu, ova dođe tu. Također gledao sam, neko i tu namaže diht mase, nećemo ništa mazati, idemo tako pa kako mu bude. Ako bude puštalo, mi ćemo skinuti pa ćemo ponovo namazati. Sad stavljamo samo gumice. Mučim se već 2-3 minuta da tu stavim gumicu, gumica kod je manja. Da se ne bi mučio, s polja ćemo namazati diht mase i probati zalepiti gumicu u tu diht masu, znači kao lepkom, da bi ona držala da mogu da stavim glavu. Nećemo mnogo, znači u ovaj žljeb gdje dođe gumica, pogledajte, stavit ćemo ovako, te diht mase, ili to je termootporni silikon, da ne bude da je to nešto wow. Ali je, se kupuje u prodavnicama rezervnih delova gdje nije to silikon za, nije to silikon za kupatilo ili ne znam šta. Evo pogledajte, tako. I sad ćemo probati da vidimo šta kaže. Biće to problem.
Sad još treba tu navući. Kako ja povučem tu dole ispadne. Malo ćemo malo sačekati. Možda zato što je hladno vreme pa se gumica skupila kao... Ali evo sve nekako je natežem. Evo, da će da legne. Odlično, nekako sam je zalepio tu. Ajmo, dok to nije spalo, da stavljamo. To je to. Sad samo matice stavimo. Matice nisam oprao. Pogledajte kako je bilo prljavo. Ali nema veze, malo ćemo ih prebrsjati. Samo da stegnem. Da mi onaj silikon tamo ispod lepo izađe. Evo, da li je ključ 10 ili 11. Op, ovo je 8. Malo. 10. Evo ga. Ovi šarafi bi sad trebali da se stegnu sa 10 kN. Može se, ako nemate moment ključ. Ali to bi trebalo proveriti, nemojte me držati za reč. Jedan ključ, gde bi šipka trebala biti 1 metar i da okačite teret od 10 kg. I ono koliko zategne, to je 10 kN. Treba to proveriti, ja koliko se sećam je tako. Ali moja je kraća, znači... Kaže 20 kila, opteretite i to je otprilike to. Otprilike. Bitno je da stegnete sve podjednako. Ništa, ovaj, prvo jedan, drugi, treći, znači nekako u nakrst da stežete. Sad ovaj silikon tamo ispod izlazi. Se već bojim, da ne bi išao po brezone. Imam previše snage, što bi rekli. Evo, mislim da je to sasvim, sasvim dobro. Ipak, u skoroj budućnosti ima da kupim jedan moment ključ. Da može. Ja imam, kažem, ali od 20 kN, znači duplo jači, pa do 200, 300, ne znam, nija 250 kN, valjda. Ili njutna. Nemojte me sad držati kilo, njutna, njutna, 210. Sve sam pobrkao, ne mogu da razmišljam dok radim. Sklapamo dalje. Da budemo pedantni, sa ovaj silikon okolo što je izašao, da mi to prebrišemo. On to bude fino, ukulturno. Pogledajte ovde sa deklova. Eto ga, montiran klip cilindar. Šta ćemo sad? Stavit ćemo lamelice. Nažalost, nisam dobio dihtung za lamelice, ali ovaj stari je dobar. Tako da, samo ćemo malo namazati silikonom i staviti tu. Ne možete okrenuti ovo, zato što je koso.
Evo ga tu. I odmah tu ide i ova gumena prirubnica. I dva šarafa. Mogao sam i ovu gumenu prirubnicu kupiti novu, ali ova stara je sasvim, sasvim dobra. Iskontrolisao sam je, mora da je tip menjao. Nije sigurno od prvog dana na njoj. Ovdje su zvezdasti šarafi, sećate se kad smo rastavljali. Tork ili kako ih zovu. Da imamo koji je broj, sigurno piše. Ne piše. Pojma ne. Da, ne može ni da piše ovdje. Ovdje bi trebalo da piše. Znači, tork 30. E, tako. Da bude sve po propisima. Ništa previše. A opet da ne pušta. Dovoljno samo da istisne taj silikon napolje. I to smo namestili. Šta da vam kažem, nešto sam zaboravio. Jako bitno. Ok, srećom ne moram ništa da skidam veliko gdje postoje diktunzi, ali moram da skinem nožice, jer iznad nožica, to jest ispod nožica, dođe anlaser koji sam skinuo, znate da sam ga sredio, ofarbao, ali sam zaborio da ga namontiram. A ne može da se namontira, mora i nožice da se skine. Tako da, skidamo nožice, montiramo anlaser. Evo ga, sređen, picnut. Znači, pre svega moram staviti kabel, jer kabel dođe skroz unutra, pa neće moći poslije da se montira. Znači, montiramo kabel i onda stavljamo anlaser. Kabel je ovaj crveno-crni. Znači, stegnemo taj šaraf. Što kaže, dobro. Navučemo ovu zaštitnu gumu, da to ne oksidira. I sada montiramo zajedno sa masom koja ide direktno na anlaser. Nisam mogao da nađem koji su šarafi, tako da ćemo staviti dva nova imbus šarafa da to bude kako valja. A i lakše je zavrnuti imbusom nego nekim ključem, pogotovo ovaj dole iznutra. Masu ćemo staviti na onaj drugi. Sad ćemo spojiti ova creva malo sa par vezica da mi ne smetaju. A i bila su spojena s vezicama, samo što sam ja poskidao. Tako, ne stežući mnogo da ne bi... To su ova creva što idu prema karburatoru za grejanje karburatora. Jedan pratilac mi je rekao da sam pogrešio kad sam rekao grejanje karburatora. Naravno da je grejanje karburatora, nije hlađenje karburatora. Karburator nema od čega da se ugreje, jer nema direktno metalni kontakt sa motorom. Ali ova creva
sa toplom vodom koja se zagreja od motora, greju karburator i predgreva smešu da bi bila bolja iskoristivost i da bi bolje motor radio. Tako da ipak je grejanje karburatora, ne hlađenje. Postoji problem? Ha. Nisam naručio rolnice. Vidjet ću s jednim prijateljem ovdje u Baden-Badenu da nema on slučajno, ali ajde danas za snimanje stavit ćemo ono što je bilo. Pogledajte, bile su tri rolnice koje su buđene, znači unutra, u rolnice su stavljene neke aluminijumske, od aluminijumske šipke da bi ih otežali. I tri rolnice su stavljene u kompletan varijator, tako je bilo. Ja hoću da stavim svih šest rolnica. Sad momentalno za montiranje stavit ćemo joj tri, ali čim nabavim druge, vraćam, naravno palit ćemo ih sa originalnim rolnicama. Tako da, sad sklapam ovako samo sa tri. Može naravno da radi i sa tri rolnice, svaka druga. Može i ovako sa tri, ali onda su rolnice opterećenije, brže se troše, i treba naravno tri teže, naspram primjer, ako su 6 gramske, trebalo bi barem 10 grama da budu. Zato su one i otežane, verovatno su mu neke bile istrošene, pa je ove tri stavio, pa ih je malo otežao. Kajš nisam naručio. Hteo sam, ali sam zaboravio. Znači, rolnice, kajš, 100% idu novi. E sad, stavit ćemo ovaj stari što je bio. Taman ćemo da prekopiramo dimenzije, jer su sasvim drugačija oznaka nego na onim Kinezima. Ovo je original Piaggio. Piše 20026 Piaggio 43686. I još neki broj kroz 7. Tako da vidit ćemo da nađemo takav originalni i piše smer u kome se okreće, tako da tako ćemo ga i staviti. E sad, da ne bi skidao kvačilo, vidjet ćete kako ćemo ga navući na kvačilo. Na nekim modelima može bez problema, ali na ovome ne ide. Mora se kvačilo razvući da bi kajš upao u remenicu. Pogledajte, ne može ovdje da se uglavi, nego ćemo kaj ovu remenicu ovako na kvačilo razvući i u to vreme, u tom momentu da upadne kajš u remenicu, pogledajte. Knap. Znači, jedva. E, sad još donji deo. E, donji će možda i ući, dok je razvučena. Oho, skupila se. Treba jaki prsti. Prvo ću malo remenicu ovako okrenuti. I evo ga. Kajš je useo. Sad kad okrenem remenicu, kako je okrećem, ona se skuplja i kajš naravno zateže. E sad možemo staviti ovaj deo. Znate da je ona remenica bila varena, te sam morao kupiti kompletno novo sve. Čini mi se oko 30 eura. Ako se ne varam, ali pogledajte, novo je novo. I ovaj plastični ventilator je bio uništen. Ovo je bilo vareno, koje bi moglo da se iskoristi, ali ovaj deo gdje naseda Kickstarter ili ti kurbla je bio isto varen, ovi zupci uništeni, tako da uzeo sam to novo pa ćemo to tako staviti. O ne. Problem. Ne mogu ovaj remenicu, lančanik, nije lančanik nego remenica, ili ti polutka od varijatora, ne mogu da je nataknem na radilicu, kao da je rupa mala. Kao da nije original, kao da sam falš kupio, već sam pomislio, morat ću vraćati.
Nešto ne valja, nešto ne valja, ne znam šta se dešava, da li je loš proizvođač pa nije dobro napravio. Ja znam da to mora zupci da knaplegnu i već sam mislio da nije dobro, ali ovaj deo koji je bio u kompletu nailazi, jedva ali nailazi. Znači da su zupci ovde dobri, nemoguće da ovde nisu. Ne znam, pokušavam to već 5 minuta, mučim se, okrećem, čvrka malo, neće. Sad ćete da vidite. Pogledajte, nema šanse, kao da je manja rupa, ne ide na ići. A ovaj deo koji posle toga ide, pogledajte, isto tako knap, ali samo malo, da vidite, malo ga okrećem i u jednom momentu lepo nalegne. Evo ga. Znači, ovaj deo leže. Ovaj neće. Probat ću još malo. Ako ne, onda će biti majstor. Fina, tanka turpica, izubić po zubić, brusiti do godne naiđe, ima da ga nataknemo. Šta da vam kažem, posle jedno 20 minuta turpijanja, malo kad je ušlo, malo sam ga čuknuo, posle se pokazalo gde treba, sa dve, tri vrste turpica, lagano, lagano, pažljivo, natako sam. Znači sad je knap, knap, knap. Neverovatno, originalni deo i da ne paše. Ali, idemo dalje. Sad još Bendix da montiramo i možemo deklu da stavljamo.
Sad ćete se pitati, a gde je deo kad sam namještao oprugu? Nikad teže nisam namestio. Kako je jaka opruga, pa to nije normalno. Znači, jedno od 15-20 minuta sam se mučio, na kraju gasim kameru i strošće mi se baterija, neće namestiti. Tako da, kad sam namestio, nisam smeo više vraćati, bit će bez toga. Ko nije namještao u oprugu, ne zna kakve su to muke. E sad, postoji opet problem. Dva problema. Kao prvo, na bendiksu, gde dođe ovaj deo, na samoj dekli fali mesinga na čaura. Nema je. Ja kad sam motor kupio, kupio sam bez ovoga, nije bilo montirano ni dekla ni ovo, to je bilo u kutiji, negde se čaura izgubila. Morat ćemo na strugu napraviti čauru. Drugi problem, na ovome delu nema one opruge. Ja sam kupio ovo, ali bez opruge. Gledao i na kraju sam naručio bez opruge. Ima u kompletu s oprugom, jednostavno nema opruge. Sad ćemo morat nabaviti tu oprugu. Ne možemo danas startovati na Unlaser, fali čaura, ne možemo na Kickstarter, fali opruga. Šta da radimo, taka je situacija. Ništa, uglavnom, evo namestili smo oprugu, namestit ćemo ovu ručicu, to jest nožicu, kurble ili kurblu. I društvo, toliko za ovaj put, nema više šta. Sad sledeće što predstoji da nabavim te delove i montiramo na kostur ili ti na ram. Do sledećeg videa, društvo, veliki pozdrav, ćao!